Dobrodošli, vi gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Fotografija za ostavljeni trenutak realnog života. Obuhvata samo isječak i trenutak beskrajnog prostora i vremena, zaustavlja sliku života i stvarnosti što su u neprekidnom kretanju i trajno se menjaju. Umetnička fotografija ne zaustavlja bilo koji trenutak, nego upravo onaj odlučujući u kom neka radnja otkriva svoj dublji smisao i istinu, a ljudsko lice izražava prirodu osobe. Kompozicija isključivo zavisi od autora i njegovog umetničkog dara, načinu na koji posmatra određenu modnu priču, stepen ugla pod kojim on posmatra neki objekat i na kraju o tome šta nam autor fotografijom želi reći. Na samom početku upoznat ćete se sa nekim koji je dosta kvalitetan, jako zanimljiv, dosta intrigantan u svom poslu i opredeljenju koje je više nego neobično, zato što nije samo jedno. U pitanju je Stefan Koković, u narednim minutima saznaćete nešto više o samo onome što nam je Stefan otkrio, obzirom da smo pričali o različitim temama, kako o njegovom životu, kako o modnoj sceni, tako i o stilovima koje je menjao kroz svoj period odrastanja. Pogledajmo i upoznimo se sa Stefanom Kokovićem. Ja sam Stefan Koković, a vi pratite Any Style. Stefane, dobrodošao u emisiju Any Style. Ja mislim da je pravi trenutak da se predstaviš Kragujevčanima. Oh, hvala najljepše, hvala na pozivu. Ovo je zaista, ja sam rekao, jedan od poslednjih intervjua koji ću dati definitivno u ovom mesecu, jer toliko me stvari očekuje i drago mi je što ću eto, imati priliku da se predstavim Kragujevčanima baš u tvojoj emisiji, u svakom slučaju. Ti si ovog puta, mogu slobodno reći, možda naš domaćin. Mi se nalazimo u supermarketu, u mestu gde tebe očekuje sjajan događaj, ali prije nego što... Omiljeno mesto u gradu. Jel' tako? Aha, definitivno. Ovo mi je sad peti dan da sam u supermarketu, ova nedelja mi je fantastična.
Kako u svojoj kući, ali tako, ali ne bih voljela da otkrijemo odmah šta će se tu dešavati ovdje. Ja bih voljela da nam na samom početku kažeš nešto više o sebi, kako bismo te upoznali iz tog ugla. Ti si, da kažem, pored onog značajnog mesta koje imaš na modnoj sceni, što se tiče fotografije, takođe zaljubljenik je u dobru muziku, ali da ne bih ja govorila o tom, ja bih voljela da nam ti nešto više kažeš. Pa da, zaljubljenik sam u dobru muziku, planiram i da se ostvarim na tom polju malo više negde krajem godine. Ovo je moja čuvena inače priča. Da, planiram single, planiram CD, planiram se nešto, se ostaje na tim planovima, ali definitivno sam morao da pomerim, kao što znaš i samo kako sam trenutno u stanju što se tiče fotografije i celog tog angažovanja mogu modi, da sam morao sve te planove lepo pomerim za kraj godine, početak sledeće, a da mi fotografija zaista bude prioritet i to je definitivno ono što će beležiti ovu godinu. Stefan Koković rođen je u Beogradu 27. septembra 1990. godine. Tokom srednje škole Europe Business School pokazuje interes za fotografiju i dizajn. Njegov interes proširio se na tom području, ali on završio srednju školu kao učenik generacije. Upisao je Univerzitet dizajn interaktivnih medija, nakon čega se oprobao i u štampanim medijima. Radio je u području marketinga, ali i kao fotograf univerziteta.